Konji magare, Dositej Obradović. Putovali zajedno konji magare. Jadno magare bilo je preko mere natovareno. Zato zamoli konja da mu pomogne i ponese deo tereta, jer će inače izdahnuti. A konj ni da čuje. Kada magare sasvim oslabi i pade mrtvo, gospodar natovari na konja ne samo sav teret, nego i kožu uginulog magareta. Sad konj shvati, ali kasno, da bi mu mnogo bolje bilo da je poslušao magare i da mu je pomogao.